Nisam odmah primetila da je moja flaša tako mala. Ja imam veću flašu. Meni je dovoljno. Oho! Ja imam najveću flašu. Kako cool! Kim, jadna ti, nemaš sreće. Hajde, probaj. Okej, otvorit ću flašu. Neka je malo, ali njen sadržaj je prelep. O, da, divno. Tu su Skittles bombone i žele. Odlična kombinacija. O, na dnu je ostalo nekoliko bombona. Moram ih dohvatiti. Jao, jezik mi se zaglavio. O, moramo spasiti Kim. Došla mi ideja. Odseći ću ti jezik. Ne, sama ću. Eto. Odlično. Onda je sad moj red. O, da, nevjerovatno. Kim, bila si u pravu. To je prelepo. A ja imam 10 puta više nego Kim. Wow, obožavam Skittles. Jao, i meni je ostalo puno bombona na dnu. Kako da ih izvadim? Treba otvoriti flašu. Da, uspelo je. A sad ću izvaditi bombone. Jao, čekajte, zaglavila mi se ruka. Kako da izvadim? Tina, ne gledaj, jedi. Hajde. Tačno. Dakle, sad ću probati svoj slatkiš. Nije ga lako istisnuti. Hajde. Dobro, treba mi drugi plan. Imam genijalnu ideju. Mogu navući na flašu puno gumica. Onda će gumice stisnuti flašu i žele će izaći. Treba će mi puno gumica. O da, uspelo je. Gledajte, Skittles je već počeo da izlazi. Wow, baš je super. Oduševljena sam. Što? Je li to sve? Gde su još bombone? Na dnu je još puno bombona. Imate li neke ideje? Ja ne znam. Znam. Kija! Tako je. Gledajte, uspelo je. Eto, sad mogu pojesti ostale bombone. Uradi meni tako. Naravno. Sad ću Kija. Da, gotovo. Moja ruka je slobodna. Baš ti hvala, Tina. Obožavam te. Uživaj u svojim bombonama. Baš ti hvala. O, da, to je preukusno. Ovo je definitivno najbolji dan u mom životu. Super! Što? Kimberly ima tako veliku tortu, a kod mene najmanja. Wow, kako lepa torta. Oduševljena sam. Obožavam roze boju. Oho, a ja sam dobila najveću tortu. Cool. A nikad nisam jela tako velike torte. Quentin, ti si imao najmanje sreće, ali možeš da počneš. Okej. Ovaj šlag je prelep. Tu je svećica, mogu zamisliti jednu želju. Želim da dobijem najveći slatkiš sljedeći put. Hej, gde će? Quentin, ti si luzer, tvoja torta odletela. Dakle, sad je moj red. Tina, mogu li probati? Naravno da ne. Ova torta je samo za mene. Quentin, ne smetaj mi. Moram zamisliti želju. Barem pače. Došla mi ideja. Stavit ću Tini petardu umjesto svećice. To će biti jako smešno. Zašto ne mogu da je ugasim? Zašto neće? O, ne! Moja torta pukle i sad sam sva umazana. Tina, to je bio prank. To nije smešno. Ali torta je svakako ukusna. Čak i u ovakvom stanju. Da, baš mi se sviđa. Okej, konačno je moj red. Moja torta je divna sa svih strana. Nevjerovatne. A ništa bolje nisam videla. Dakle, zamislila sam želju. Sada mogu probati.
O, da. Ukus je savršen. Njam, njam. To je najlepše što sam probala u životu. Čekajte, a šta se dešava? Zašto se moja torta smanjuje? Hej! Lopovi! Kako vas nije sramota? Izvini, Tina, hoćeš? Ne trebaju mi vaše mrve. Pa dobro, ne moraš. Ali to je baš ukusno. O, cool! To su jagode i šlag. Najlepša kombinacija. Ja imam baš malo šlaga i malu jagodicu. A ja imam najveću jagodu na svetu i najveći šlag. O da, moja želja se ostvarila. Blago tebi. Dobro, ja ću da počnem. I sedit ću malo šlaga na jagodu. O da, to je mnogo ukusno. Ali veoma malo. A nisam ni trepnula, a već sam sve pojela. Dobro, sad je moj red. Jedva čekam da probam. A u stvari čekajte. Mogu spojiti jagode i šlag. Prvo ću iscediti malo šlaga u tanjir. I malo usta. O da, prelepo. A sad ću iscediti jagodu u šlag. O da, prelepo. Ostalo je to sve promešati. Uradit ću to kašikom. Pogledajte, napravila sam fil od jagoda. Izgleda divno. Probat ću. O, da. To je baš ono što sam htjela. Dakle, sljedeći korak. Napravit ću tostovi u tosteru. O, već su spremni. Ostalo ih je uhvatiti. To. Stavit ću hleb na tanjir. I premazati ga šlagom od jagoda. Želim napraviti visoki sendvič gdje će biti puno slojeva. A svaki sloj ću premazati filom. Divno. To je to. Ostalo je ukrasiti sendvič preostalim filom. I završila sam. I jedva čekam da probam to. Oho, nisam očekivala da će biti tako težak. Jao, kakav užas. Preživela sam ovaj grad. Sad sam sva prljava. Uj. Da, tako je mnogo bolje. Ostao mi je jedan tost sa filom, ali to je bolje nego ništa. Sviđa mi se. Quentin, sad ti. Moram razmisliti. Došla mi je genijalna ideja. Uzet ću šlag i promučkati ga. A sad ću napuniti jagodu šlagom. Oho, jagoda se povećava. Cool. O ne. Izgleda da sam preterao. Sad smo umazani šlagom, ali to je zabavno. Moram stići da ofarbam kuću. Bravo, Oliver. Odlično si obavio to. Upoznajte kiber psa. Zove se Oliver. Moj najbolji drug i ljubimac. Kakvo je to kuće? Prvi put vidim. Druže, nemaš dlaka. Identifikacija objekata. Ispred mene pravi pas. Šta radi? Jao, greška. O ne, moj pas Oliver je pao. Druže, kako si? Ne reaguje, ne. Jack, daj da te pomazim. Šta je tamo? Opet je Denis mislio nešto? Moram staviti struju na ogradu da bi ovaj pas Jack nikad ne bi mogao da uđe u naše dvorište. Da, tako je. Izgleda da je između Dene i Phoebe sukob, a vlasnik kiber psa protiv vlasnika pravog psa. Da vidimo kako će živjeti zajedno. Okačit ću na krov sunčanu bateriju. O ne, Oliver, hvala ti, obožavam te. Kako je lepo imati jakog kiber psa. Koga treba napuniti? Da, sad se možeš puniti direktno na polju. To je tako cool. Sad će u dvorištu uvek biti energija. Moj vlasnik je najbolji. Također moram staviti satelitsku antenu da bi hvatala signal. Oliver, kako je tamo dole?
Je li dobra slika? Ne, mutna je. Okreni još. Okej, sad ću. Kakva je sad slika? Savršena, savršena, savršena. Nikako ne mogu da otvorim vrata. Olivere, pomozi mi. Laserski vid je aktiviran. Kako moćan zrak. Super. Hvala. Ovdje ću staviti druga vrata. Jača. Da, tako je mnogo bolje. Šta je ovo? Neonska traka. Cool, daj mi to. Odlično, sad ću ukrasiti našu kuću. To će biti mnogo lepo. Wow, ekstra. A sad mi treba par tastatura za upravljanje. Oliver, hajde, pokaži kako se to radi. Wow, to je super. Naša kuća se tačno vidi iz svemira. Pa šta? To je veoma dosadno. Jack, šta si mi doneo? Kako slatko. To je tvoje čebe sa šapama. Šta ćemo napraviti od njega? Tačno. Hajde da ga stavimo na krov. Treba mi samo čebe i spajalica. Odlično. Baci kocku, Jackie. Šta dalje? Došla mi ideja. Hajde da ukrasimo zidovi kobasicom. To je moja omiljena kobasica. Daj. Ne, Jack. Nemoj jesti naši ukrasi. Samo sam probala. Dobro, sad ću sipati pesak ovdje. Tako je. Sve mora biti ravno. Odlično. Jack, pomozi mi da stavim pločice. Naravno, ovdje jedna pločica. I ovdje jedna. Phoebe, napravili smo tako lepu stazu ka našoj kući. Da, sad je vreme za igranje. Jack, hvataj. Sad ću. Stranac. Tanjir. Uhvatit ću ga. Kod mene, tu. Jack, svaka čast. Najbolji si pas. Znaš šta? Došla mi ideja. Mogu ukrasiti krov ovim tanirom? Da, odlično. Mnogo mi se sviđa. Tako različite kuće, ali tako lepe. Da vidimo šta će biti dalje. Vlasniku, doneo sam hranu. Hvala druže. Neću odbiti kokice. Wow, to je baš ukusno. Što? Prazno? Ali nisam se najeo. Oliver, donesi još, molim te. Pitam se šta radi Phoebe sa svojim psom. Okreći se, Jack. Hajde, okreći se. Bravo. Jao, zavrtelo mi se u glavi, ali učinit ću sve zbog slatkiša. Jack, hoćeš da se igraš sa lopticom? Hoćeš? Naravno da hoćeš. Doneo sam još kokica. Stop, primetio sam lopticu. Opasan objekat. Treba ga uništiti. Gotovo. Šta? To je bila loptica Jacka. Danny, tvoj robot je uništio našu loptu. Šta, ozbiljno? Nisam ništa video. Ma dajte. To je samo loptica. Oliver, gdje je moja hrana? O ne, Oliver se ispraznio. Moram ga spasiti. Hajmo unutra. Evo prostirke za punjenje. Lezi ovdje i odmaraj se. Ja ću u međuvremenu srediti kućicu iznutra. Baš je prazno ovdje. Počet ću od mojih figurica. Odavno sam ih trebao rasporediti. Cool. A sad ću dodati osvetljenje. Da, ovako izgleda mnogo bolje. Svaka mi čast. Znate šta? Treba što više svjetla. Okačit ću još i neonsko osvetljenje. Super ispalo. Ovdje ću staviti fotelju, a tu će biti igrača konzola. Konačno mogu da igram igrice. Ne vidimo šta je kod Phoebe i Jacka. Jack, sad ćemo i mi srediti kuću unutra.
Hajde da stavimo tvoje nagrade na police. O, super! Ti si najbolji pas na svetu. Hoćeš nešto ukusno? Izvoli, dragi. To! Hrana! Obožavam to! Hvala, Phoebe! Kako si sladak, Jack! Ova medalja je za tebe. Zauzimaš prvo mesto za slatkoću. A sad ćemo ti napraviti mesto za odmor. Eto, ovdje možeš i da spavaš i da odmaraš. Kako ti se čini? Super! A ovdje ću okačiti kućicu sa tvojom hranom. Hrana će se sama sipati u činiju. A ovdje će biti ventilator. Hajde da ti sredimo nokte. Moraju biti lepi. Dakle, Danny, Phoebe i njihovi ljubimci imaju predivne kućice, jel da? Uživajte u gledanju. Wow, kakva velika gomila popita. Čudno, mislim da je moj popit pokvaren. Ne mogu da pritisnem dugme. I šta ćeš da radiš? Prestani da mirišeš to nije jestivo. Grešite, moj popit je napravljen od marmelade i jako je ukusan. Wow, blago tebi. Eto, ostalo je još malo. Brzo sam završila. Šta gledate? Sada vi. Možda su moje igračke također jestive, ali previše su tvrde. Pa to je čokolada. I malo sam još više sreće nego što sam očekivala. Moja omiljena bela čokolada sa bombonama unutra. Jo, šteta što ja neću moći da probam. Upravo si, Phoebe. Neću nikome dati. Mija, celo lice ti je u farbi. Pa šta, nema veze, to nije strašno. To je to, skoro sam čista. Ostao sam samo ja i to su divne vesti. Pitam se od čega su napravljene moje igračke. Ne liči ni na čokoladu, ni na marmeladu. To su prave igračke, super. Možemo da se igramo? Bože, to baš smiruje. Da, to mi sad sigurno neće smetati. Opa, čips. To su divne vesti. Ali zašto svako od nas ima samo jedno pakovanje? Ne znam, mislim da svakako treba probati. Šta je tamo, Phoebe? I još ne znam. Čips ti je doleteo pravo u oko, smešno. Ne vidim ništa smešno u tome. Mislila sam da je pakovanje prazno. Dobro je što ću moći bar malo da jedem. To je to, završila sam. Pa, vreme je da vidim šta je u mojoj tegli. Nadam se da je tamo veća porcija. Ne mogu da verujem. Ovo pakovanje nema ni dna, ni čipsova. Danny, pogledaj sto. Evo ih. Kako ih nisam video? Mislim da je tu 10 komada. To je svakako bolje od jednog. Čestitamo. Šta ti je? Verovatno sam udahnuo začin. Kije mi se. Dobro je. Sad mogu jesti. Jao, evo ga, opet počinje. Oduvao si čipsevi. Prokletstvo. Mija, ne ponavljaj moje greške. Veruj mi, ja tačno znam šta treba raditi s hranom. Oho, pogledajte koliko čipseva. Ne završavaju se. To sigurno ima 100, blago meni. Mogu li probati malo? Naravno da ne. Ne približavaj se mojoj hrani. Ne treba mi vaša pomoć. Neverovatno. Kako je to sve stalo u tebe? Loše me poznajete. O, izgleda da je se neko zagrcnuo. Moramo spasiti Miju. Samo trenutak, sad ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala puno, ti si pravi prijatelj. Ali šta nije u redu sa ovom kolom? Zašto prska u sve strane? Kakav užas, sva sam mokra. Nemam pojma kako se to desilo. Wow, koliko KitKatova. Ne bih rekla da ih ima mnogo, samo 10, pa nije loše. A Phoebe ima samo jedan, gubitnica. Ali sigurna sam da je moj KitKat najukusniji. Pazi malo. Kakav debeli sloj čokolade, to je sjajno. A najviše volim wafle u KitKatima. Svi smo u čokoladnim mrvama. Izvinite, slučajno sam. Setit ćemo ti se toga, ne brini. Neki drugi put, a sada Mija mora da pojede svoje čokolade. Da, mislim da je to odlična ideja.
Oho, kako si ih brzo i spretno otvorila, svaka čast. Ne nego šta, omote mi ne trebaju, zanima me samo čokolada. Jao, viljuškom i nožem ih ne mogu isjeći, onda mi ne trebaju. Jao, to je nešto nevjerovatno. Nećete me zaustaviti, ovo su najbolje čokoladice na svijetu. Gde su ti dobri maniri, Mija? Ne prepoznajem te. Op, i jedna čokoladica je pala. Uzmi je brzo, ne bih voleo da me povrediš. Ne plašiš se, džaba, Deni? Svako ko pokušava da mi ukrade hranu treba da se plaši. Deni, dođi sebi, moraš pojesti 100 čokolada. Da, Phoebe, upravo, počni. Ovo neće biti lako, treba nešto smisliti. Odlučio sam da napravim nešto veličanstveno. Tako nešto još nikad niste vidjeli, garantujem vam. Oho, ovo zaista izgleda nevjerovatno. Treba će mi mrdevina da se popne na vrh. To je to. Bila je to posljednja slatka cigla. Nemojte ni tražiti da siđem ovdje, super. Nećeš, ne moraš. Nama je još bolje. Žao mi je, Deni, ali tvoja struktura je gotova. O ne, šta ste uradili? Tako sam se trudio. Nismo imali izbora, morali smo da uradimo to zbog čokolade. Da, i ne žalimo ni zbog čega. Vredelo je. Kada ćemo još imati tako dobru priliku? Ovo se može baciti. Evo mene, jeste me poželjeli? Vrti me se u glavi. Dobro je da sam stavio kacigu. Baš si smiješan. Konačno sam dobila najveću porciju. 100 žvaka odjednom. Koliko ste vi dobili? Ja od Deni ima samo jedno, to je smiješno. Ne mislim tako. Meni uopšte nije smiješno. Pogledajte, u pakovanju je nekoliko žvaka, to je odlično. Mija, izvini, nisam hteo da te pogodim, pa hajde da počnemo. Sad ću vam pokazati kako rade pravi ljubitelji žvaka. Bilo bi sjajno kad ne bi bacao smeće svuda. Pravo si zlopamtilo. Nisi morala da me tučeš. Šta to radiš, Deni? To izgleda čudno. Ali vrlo zgodno. Par sekundi i već sam stavio sve žvake u usta. A sad pogledajte kakav balon ću da naduvam. Oho, ti možeš raditi u cirkusu? Nadam se da je to kompliment. Ako je tako, hvala Mija. Bravo, bilo je super. Sad Mija. Wow, opet si sve odjednom otvorila. Super. Najbolje sam u tome. A još mogu vući žvake usta kao usisivač. Oho, koliki balon. Mislim da je pravo vreme da ga probušim. Žao mi, Mija, ali ne mogu da odolim. Bolje da se pokrijem. Šta si uradio, Deni? Ne vidim ništa. To je verovatno zbog žvake na licu. Izgleda da sa mnom nešto nije u redu. Samo si skinula obrve. Kakva noćna mora? Moram ih odmah vratiti. Ovo nije baš prijatno gledati. Baš me briga, ti si kriv. Sad sam dobro. Pa, sad je moj red da razradim vilicu. Pazi, Phoebe, tako ćeš slomiti 100. Ups, malo sam preterala. Žurila sam da otvorim žvake, izvinite. Jel to imaš gumena usta? Kako u njima staje toliko hrane? Ma dajte, to nema ništa komplikovano. Phoebe, gde ideš? Stani, stani, držim te. Deni, to je beskorisno. Ima preveliki balon. Ali moramo je spasiti. Postoji izlaz. Treba pucati iz pračke i probušiti balon. To nije loša ideja. Mislim da će uspjeti. Eto, promašio si. Daj ja da probam. Jesi li sigurna? Moj balon je pukao. Uspeli smo, ali sada pada. Pokušat ću da je uhvatim. Eto, opet ti nije uspelo. Izvini, dao sam sve od sebe. Baš vam hvala. Šta je to? Haha, poverovala si. Pažnja, pažnja. Spremite mi, molim vas, sandvič. Jel može? Nema problema. Lako? O da, to nije teško za mene. Dakle, prvo mi treba ovaj komad hleba.
Hajde, leti kod mene. Oho, nevjerovatno. Hoću i ja tako da umem. Stavljam hleb, sir, šunku i ponavljam tako nekoliko puta. O da, treba mi što više sira i šunke. Tako je. Zatim ću iseći sa 4 strane i skloniti više. Dalje uzimam lep sos. Skloni se od mene. Dakle, sipat ću sos na sendvič. O da. Pogledajte kako lepo curi. Zatim uzimam čips. On mora biti ljud. Tako je. I izmrvit ću ga čekićem. Tako je. Jo. Što se dešava? Dosta. Da, upravo si Klovnja, dovoljno. Dakle, izmrvljeni čips ću sipati na sendvič. O da. Dalje sipam ulje na zagrijen tiganj. I spuštam sendvič da se prži sa svih strana. O, to će biti prelepo. Ej, vidi šta ja još imam? Hoćeš da dodaš i to? Kakve su to šale? Sad ću da ti ispijem krv. Ma daj, samo se šalim. Dakle, i ja imam ovakve raznobojne sireve. Prvo ću narendati ovako. Super. A sad ću istopiti sir. Super, tako će biti ukusnije. Eto, uspela sam. Bilo je jako zabavno. Stavljam drugi komad hleba, uzimam kalup u obliku leptira i pogledajte kako lep leptir je ispao. Baš je ukusan. Ovaj komadić stavljamo da zgojite, da. Kako je zabavno igrati se sa vatrom. O ne, moja kosa! U pomoć! Ma smiri se, sad ću ugasiti tvoju vatru. Eto, to je to. O, ti si me spasila, hvala puno. A vatre više nema? Nije li sve u redu? Super! Dobro, sad ja. A vreme je da izvadim svoj sandvič. Stavit ću ga na lep tanjir i to je to. Prijatno. A zombi ništa nije uradio. Sad ću smisliti nešto. Da vidim šta imam u kanti za smeće. Uvek nađem tamo nešto ukusno. O, mačja hrana, volim je. Sipet ću ga na tost, staviti koru od banane. A preko obavezno žvaku. Da, to će biti super. Ajoj, kako odvratno. A šta je ovo? Fuj, kako odvratan miris. A povrati ću. A ne, to sigurno neću jesti. A ovaj sendvič izgleda jako dobro. Sad ću ga probati. Kako se razvlači sir. Wow, preukusno. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. To je nešto veoma originalno. Sad ću probati. Ne mogu da shvatim na šta me to podsjeća. Moram još jednom probati. O ne, a zašto je tako ljudo? To je mnogo ljudo. Požar! Sad ću sve da spalim ovde. Ups. Mirno, ja ću svima pomoći. Imam vodeni pištolj. Da, sad ću ugasiti požar. Kako olakšanje. Hvala puno. Jesam spalila svu hranu. Žao mi je. Hoćete da vam ispričam vic, jeli? Pažnja. Ovog puta želim pastu sa ćuftama, jel može? Da. Okej. Obične makarone, fuj. Ja ću koristiti crne. One su moje omiljene. Prvo ih treba skuvati. Jao. Dakle, sada ja. Otvaram teglicu, uzimam žvaku i stavljam je u usta. Eto, ja volim da pravim baloni od žvake. Pogledajte kakav lep balon sam napravila. O da, super. Gotovo. A sad ću brzo da napravim figuricu. Eto, ispao je pas. Hoćeš da ti ga poklonim, jeli? Kako me nerviraš, eto ti. Što si uradila? Moja kuca. Molim te, ne plači. U stvari plači. Treba mi voda. Hvala puno. Nema na čemu i drugi put. Kako je najbolje skuvati dugačke špagete? Verovatno ih treba slomiti i baciti u vodu. Kako lepa teglica.
Daj mi moj paradajz sos. Dakle, sipat ću ga na crni tanjir. O da, to podsjeća na krv. Super. Zatim stavljam svo crne špagete. A preko ću dodati mleveno meso. Sirovo naravno, tako je ukusnije. Ali to još nije sve. Treba mi ukras. I to su moji omiljeni paukovi. O da. Hej mali, gde ćeš? Vrati se na tanjir. Mamice, to je pauk! U pomoć! Sad ću te prebiti! Izvini, zombi, hoćeš vaku? Ostavi me na miru. Pa dobro. Dakle, sad ću sipati sve žvake na dasku i razvaljati uz pomoć oklagije. Da, tako je. A sad ću da isečem od mog sloja rezance. Samo treba provući žvaku kroz specijalni uređaj. Gledajte! O, da, odlično mi ide! Ja sam super! A zatim mi treba Nutella. Ona je jako ukusna. I sipat ću je na moje špagete. O, da, i naravno mi trebaju šarene slatke bombone. O, ispada tako lepo i veselo, kao što volim. Međutim, ja sam završila. Kada je to miris? Zombi, tebi sve gori. Treba ugasiti požar. Dobro je što uvijek imam sa sobom moju kantu za zalivanje. Eto. Hvala ti, klovnu. Dakle, ja sam skoro završio. Bale su mi ispale. Možete li da požurite? Ups. Prijatno. Dakle, mamice, pauk! Ne, ja ne volim paukova. Neću da jedem to. A ovo jelo ću rado probati. Izgleda mnogo slatko. Pa to je žvaka. Znači mogu napraviti balon. Jako zabavno. Čekajte, šta je ovo? Izgleda jako odvratno. Neću to probati, žao mi je. Ne moraš, to je ukusno. Dakle, pobedio je klon. Ja, baš mi je drago. Ovo je za tebe, izvoli. Ovog puta mi se jede kolač, ovakav, jel može? Dobro. Važi. Naravno. Dakle, ja ću početi. Treba mi brašno. Svrbi me nos. Ništa ne vidim. Jao. Ne brini, sve sam očistila. Dakle, sipat ću brašno. A zatim, treba mi ovakav uređaj. Unutra ću sipati mleko. Da, gledajte. To je baš zabavno. O, da. Mogu to gledati non stop. Baš cool, jel da? Dobro, dosta igranja. Idemo dalje. Sad mi trebaju jaja. Gledajte, umem da žongliram. Ups, ili ne umem. Zaprljala sam cijelo lice. Smeta se. To je najbolja pohvala za klovna. I opet uzimam jaje i razbijam ga. O, da. A sada treba sve dobro promešati. Da ne bude grudvica. Odlično. Ostalo je da umestim ovo testo. Pogledajte kako mi dobro ide. Ja sam pravi klovn kuvar poslastičan. Ups, izvini. Dobro, sklanjam. Nemoj da se dereš. Dakle, sad ja. Uzet ću krv sa ukusom jagode. Probušit ću kesu i sipati to u moje testo za kolače. O, da. Sa sirupom od jagoda će biti vrlo ukusno. A sada treba sve dobro umutiti. O, da. Ispala je dobra konzistencija roze boje. Sipat ću sve u kalup i nosim u rednu. Idi, vampiriću, nemoj da zalutaš. Uključujem i merim vreme. A sada mogu da letim. Cool! Hoću ja da letim? Zombi, vidi trik. Evo prst postoji, a sad ga nema više. I opet se pojavio. Cool, gledaj, ja tako mogu. Eto, otkinula sam prst. Kakav užas! Otkinula si sebe prst. A šta je sa njom? Verovatno samo spava. Užas.
Što si tako plašljiva? Vratit ću prst na mesto. Ups, nisam uspjela. Ideja. Smislila sam dizajn kolača. Sipat ću zemlju, zatim kolač i... Da, sad mi treba moja cipela. Dodat ću malo crva iz moje cipele. Ispalo je super. Svaka mi čast. Halo? Hej, vampire, prestani da spavaš, ustaj! Pa šta je to? Budi se! Šta je to bilo? Koliko sam spavala? Moj kolač, treba ga brže izvaditi. Izgleda da u redu. Nije izgoreo. Dakle, napravila sam prelep kolač. A sad ga moram ukrasiti. Sipat ću ovakav crni šlag. A zatim dodati krila, oči i usta. O da, to će biti jako dobro. Svaka mi čast. Ja sam završila. Wow, super! Niko tebe nije loše. Gdje je moj kolač? Sad ću nešto smisliti na brzinu. Zombi, vidiš šta sam našla? To je bilo kod tebe u kosi. A sad ću uzeti šareni šlag. O da, koristit ću žuti. A zatim ću dodati par crvenih detalja. Jeste već shvatili ko je to? Da, to sam ja. Još mogu da vežem balon. Eto, hajde kolaču, leti, leti. Wow, gdje je treći kolač? Kako slatko! On je doleteo do mene na balonu. Baš originalno. Dakle, njega ću prvo probati. Glava klopna je mnogo ukusna. I šlag je nevjerovatan. Ekstra. Da? Thank you very much. Ne mogu da se odvojim od ovog jela, ali moram da probam i ostalo. Jao! Zašto mi zombi svaki put sprema nešto odvratno? Fuj, crvi! Odvratno! Zombi je tužan. Zdravo, slatki mišu! Sad ću probati krilo. Baš je ukusno. A sad ću da odgrizam sam kolač sa crnim šlagom. Neverovatno! To je mnogo dobro! Dakle, ostalo je zabrati pobednika i pobedio je vampir! Da! Čestitam! Hvala! Šta je to bilo? To je bio prank! Drugari, pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Wendy, a ti nemaš sreće? Ne brini, barem ih možeš prvo probati. Da, barem jedna dobra vest. Samo, kako da dođem do ovih žvaka? Ne mogu da ih izvadim. Hajde! O ne! Sad mi se još i prst zaglavio. U pomoć! Ne znam šta da radim sa tim. Ajo, Wendy, moraš da paziš. Sad ću ti pomoći. Vuci! Hajde! Nešto neće. Prst je i dalje unutra. Ostaje nam samo jedno. Motorna testera. O ne! Šta? Da li uspelo? Nego šta si mislila? Da ću ti odseći prst? Eto, izvoli, posluži se žvakom. O ne, ponovo mi treba pomoć. A ne sem, učinilo mi se. Dobro, probat ću. To je veoma ukusno. Želim da probam svaku boju. Sve su različite, ali jednako ukusne. Jao, nemam komentar. Okej, vreme je da i ja probam žvake. Samo bez ikakvih testera? Daj mi to, to je opasno. Okej. Mislim da ću naći kovanicu da bih dobio žvake. Uvek nosim novčanik sa sobom. Da, evo ga. Da vidimo. Ubacujem je unutra i okrećem ručicu. Da, evo moje nagrade. Baš sam hteo da probam zelenu žvaku. O da, baš je lepa. I balon je ekstra. Cool. Dakle, nastavit ću. Hej, zar zaista nemam više para? Eto, šta sad da radim? Imam jednu ideju. Žvaka je kao plastelin. Tako da što ne bih napravio kovanicu od nje?
To je genijalno. Hajde, sad ću baciti je unutra. Nešto neće. Moram se potruditi. Hajde, još malo. Eto. Trebaju mi ekstremne mere. Ne smijem koristiti testeru. Onda ću uzeti čekić. To, konačno mogu probati one ukuse koje želim. O da, baš je ukusno. Wow, i balon je super. Cool, ja sam zadovoljan. Zanimljivo, ali ne sviđa mi se taj način. Zar niko od vas nema kasice? Može se razbiti? Šta je ovo? Čekaj. To je kasica egumena. Što bi je razbijela? Dovoljno je samo otvoriti poklopac i to je to. Eto ti sve tvoje pare. A, jel da? Tako jednostavno? Dobro, hvala na pomoći. Sada mogu pojesti koliko god hoću žvaka, a ja hoću da pojedem sve. Počet ću sa žutom i crvenom. Da, baš su ukusne. Idemo dalje. Moram iskoristiti sve svoje pare. Wow, samo pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Dobila sam sve žvake. Sada mogu da se kupam u njima. Zar to nije prelepo? Ali bolje da je pojedem i naduvam najveći balon na svetu. A bit ćete oduševljeni. Šta si rekla? Mislim da je to loša ideja. Balon je preveliki. Eto, sad sam ja dobila najmanji slatkiš. Pogledajte kolika je moja porcija. To je super. Šta kažeš? U poređenju sa mojom porcijom tvoje je mrva. Devojke, zatvorite usta. Nije lepo za vidjeti. Očigledno ovog puta ću ja jesti prva. Ne samo da sam dobila najmanje pakovanje, još unutra je samo jedna bombona. Dobro, bolje išta nego ništa. Kako osvežava. Čak sam dobila ledenicu na nosu. Hej, ledenica je kod tebe, a plate drugi. To nije fair. Izvini, nisam namerno. Halo, Wendy, šta ti je? Ne otvara se. Uspelo je, konačno. Pa, gde su moje bombone? Šta? I ja imam samo jednu bombonu, ali vidite kakva je. Dugo će mi trajati. Wow, baš je lepa. Jako mi se sviđa. Jao. Nisam očekivala da je toliko jaka. Baš mi je hladno. Moram se brzo rešiti ovog svežeg daha. Sad mi je lakše. Poslednji dodir. I moje remek delo je spremno. Jao, zašto je tako klizavo? Padam. O ne. Jao, samo ne torta. Ups. Očigledno nisu svi toliko zadovoljni mentosom kao ja. Dakle, Sam, sad ti, hajde, otvori svoje pakovanje. Da, konačno, ali moje pakovanje je toliko veliko da ga jedva mogu podići. Ali ipak sam uspeo. Da, evo moje velike bombone. Vreme je da je pojedem. Naravno celu. Da, baš mi se sviđa njen ukus. Ne mogu da se zaustavim. Već sam se smrsnuo, ali nema veze. Izdržat ću. Ne mogu više. Devojke, ovdje je zima usred leta. Pogledajte koliko snega imamo. Hajde da se igramo. Da, to je odlična ideja. Hej, hvatajte. Šta? Kako si mogla? Eto ti. Moja osveta će biti surova. Eto ti. Prestani. Dobro, priznajem. To je jako zabavno. Naravno da je zabavno, jer sam to ja smislio.
Jao, takvu fantu još nisam vidjela. Ni ja, tako malu. A kod mene je zlatna sredina najbolja opcija. Pa ne, najbolja opcija je moja velika fanta. Samo je pogledajte. Hej, boli me. Pa dobro, ali ću ja prvi probati svoj sok. Čekajte. Pa to nije fanta. Da, ovo je tečna bombona. To je još bolje. Mnogo je ukusnija. O da, prelepo. Baš mi se sviđa. Super. Jao, fanta se ni samo meni dopala, već i ovoj pčeli. Ej, marš odavde. Što radiš? Ukrala je moju fantu. Ej, kako te nije sramota? Vrati mi. Prestani, sad ćeš je naljutiti i pozvaće svoje drugarice. Onda će i moju flašu ukrasti. Daj mi da je pojedem na miru. O, da, prelepo. Svi su već probali, a ja nisam. To nije u redu. Wow, izgleda jako dobro. Ukus je ekstra. I konzistencija je super. Blago meni. O, pogledajte kako je bombona lepljiva. Ha, to je baš cool. Ovo liči na paučinu, zar ne? Dakle, a vreme je da stavim na sebe masku Spidermana. Da, a moram spasiti grad. Samo pogledajte šta ja mogu. Nisam znala da se mogu penjati po zidovima i plafonu. Super, upsa, samo što sam džabe odlepila ruke. Prelepo. Juj. Hej, šta si uradila? Neću te prebiti samo zbog toga što mi je ostalo još bombone. Jao, baš si ti Spider-Man. Usput, dok vi ležite, ja ću dovršiti bombonu. Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? O, bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj. Cilj je pronađen, pucam. Što? Ne, to je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto smislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni žele na tortu. To je baš teško. Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Malo da vas pržela serom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, ne pomerajte se, lutka se okrenula. Cilj je pronađen, pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. I ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje.
Pogledajte. O, divno. Bajkina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno. Baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? Oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispržiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Bako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrcnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da, i ja imam ideju. Napravit ću slatki burger. To će biti super. Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ukusno. Dakle, uzimam nutelu, zatim oreo, posle čokolada i jagode i prelivam sve nutelom. Dodat ću još bombone njorc i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. A šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? O, burgeri pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobede moja. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kurt, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakovanje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li je ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman.
Kurt treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. Nešto nije u redu sa mojim blenderom. To ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. Blender želi da pobegne od vas. Držite to. A gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. Ispalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljokice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde, sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. Zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. Kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobedemo, eto!